Pozdrav svima, tema današnjeg videa je jedan mit koji je još uvek u narodu se, da kažemo, vrti, još uvek neki ljudi, pogotovo oni koji žele da smršaju, veruju u to, iako je to, iako malo znate nešto malo, ono osnovno o ishrani i o tome kako funkcioniše fiziološki organizam, jednostavno je glupost, a to je da ne smete da jedete posle 6 uveče ako želite da smršate. I sad, naravno, to je sa jedne strane glupost, i zato što uopšte nije bitno u koliko sati jedete, nego koliki je ukupni kalorijski unos u toku dana, ili recimo možete i u toku jedne nedelje da gledate, nije bitno. Ali sa druge strane, ja sam razmišljao o tome odakle potiče taj mit i ko je to izmislio i zašto uopšte se priča o tome kad jednostavno nema smisla. Ali sa jedne strane ima smisla zato što je neko shvatio, verovatno ranije, da ljudi, pogotovo oni koji su gojazni, ali ovako, koji jedu dosta slatkiše, junk hrane, peciva i tako dalje, najviše slatkiša jedu i te junk hrane uveče posle 6. Zašto? Zato što, recimo, kad se najviše jede ta hrana, uveče kada se gledaju, ne znam, filmovi ili utakmice, ili uveče kada ostanete kasno, pa onda nemate šta da jedete. I naravno sad neko kad ostane kasno, recimo, pošto preko dana je logično da jedete kao i svi, kao većina ljudi. Znači ujutru jedete, doručkujete nešto normalno, opet za ručak jedete neku iole normalnu hranu, za večeru isto. Ali sad recimo kada vi večerate uveče u 8-9 i onda ostanete kasno posle do 1-2 noću ili posle 12, nije bitno. Naravno da većinu ljudi mrzi da sad ustaje, ne znam, u 1 ujutru, da ide u kuhinju da nešto sprema, da tamo u sred noći lupa sa tim suđem i tako dalje, da podgreva nešto da jede, već je mnogo lakše da uzmete nešto što se lako, da kažemo, sprema, tačnije samo se otvori, kao što je, na primjer, čips, čokolada, neki kolači ili nešto tako, što je onako lagano, ukusno i mnogo lako se jede. I onda samo uzmete to čisto malo da onako zaplašite glad, što se kaže, čisto da više niste gladni. I onda zato što kad večerate recimo u 8 uveče, vi već do, kad da ste legli u 10, ne biste bili gladni. Ali kada ostanete malo duže, recimo do 12-1, onda već dođe vreme da ogladnite. Prođe 3-4-5 sati od tog posljednjeg obroka od večere i onda tu vam dođe glad i kao što sam rekao, vi dohvatite nešto što vam je najlakše, čisto da pojedete, ali onda je tu problem što ta hrana, ta junk hrana, kolači, slatkiši, čokolade i to, ima jako puno kalorija na mali volumen. Znači, recimo, čokolada jedna od 90 grama ima 500 kalorija. I mnogo je lako jestiva. I onda je problem što vi tu unesete puno kalorija, a niste ni svesni. Mislim, ljudi nisu svesni koji ne broje kalorije. Da ti, recimo, ako pojedeš samo jednu čokoladu od 90 grama i jedan čips, si već uneo 1000 plus kalorija. Iako tebi to izgleda kao da ti to pojedeš lagano i izgleda ti kao da nije puno, ali u stvari energetski je puno i kalorijski. I to je najveći problem. I zato ja mislim da je zbog toga sa neke strane, da kažemo, to za neke ljude dobar savjet. Jer ako ti nekome kažeš ko jede tako kasno noću te slatkiše, a puno ljudi ima problem baš sa tim, kao preko dana sam ok, ali noću mi je problem, kako noću da ne jedem? I onda sa jedne strane, to je sa druge strane, kao što sam rekao, mi taj savjet možda ima smisla za te ljude koji jedu toliko tako kasno takve stvari. Jer ako vi nekome kažete nemoj da jedeš posle 6, a on posle 6 većinu kalorija pojede, znači ako mu vi kažete nemoj da jedeš posle 6 i on ne jede posle 6, on automatski, recimo 1000 plus ili 2000, zavisi koliko ko jede, kalorija odseče. I onda naravno da, da ako neko kaže smršao sam, nisam jeo posle 6, pa naravno da si smršao kada si izbacio, ne znam, 1000 plus 2000 kalorija koliko već si jeo u tom periodu, da kažemo od 6 pa kasnije. Onda ono što je isto čest slučaj, bar kod nas na Balkanu, ne znam ovako u svetu, je da recimo muškarci kada gledaju utakmice, znači fudbal, ligu šampiona, bilo šta, jednostavno, ljudi su navikli, ne mogu da gledaju utakmicu na, da kažemo, na suvo, nego mora da je tu neki kikiriki, čips, ne znam, pivo neko uvek se pije, znači to je kod nas standardno. I to je opet, to izgleda kao, kako da kažem, ljudima koji ne broje kalorije, to izgleda kao da nije puno. Ali vi kad pojedete
100 grama kikiriki, popijete 2-3 piva, što je realno za jednog muškarca ništa, vi već ste uneli 1000 kalorija. I automatski vam je to, ili ne znam, one neke semenke ili... Znači sve to što ima puno kalorija na malo hrane. I onda je to tu najveći problem. I zato onda, da kažemo, taj savjet ili u stvari mit koji je mit, ali nekim ljudima pomaže zato što ako mu vi kažete nemoj da jedeš posle 16, on, posle 18, on samo, da kažemo, prestane da jede od 6 kasnije i automatski sa tim pristupom mnogo kalorija manje će pojesti zato što u prvom delu dana ne jede toliko. Tako da to je na neki način, opet kažem, to je mit i nije uopšte neophodno da se vi odričate hrane posle 6 ako hoćete da smršate, ali kažem, zbog ovih razloga jer znam da puno ljudi ima problem sa time da jede noću i to im je ono što ih najviše muči i tu se najviše kalorije unese. Tako da, opet kažem, sa te tačke gledišta to na neki način ima smisla, tako da, opet kažem, ovo je mit i ja sam za neku drugu, ja drugačije savjetujem ljude da recimo imaš plan ishrane gde imaš raspoređene obroke tokom celog dana i onda nećeš imati potrebe da jedeš između obroka ili da, ne znam, nećeš ostati gladan pre nego što legneš da spavaš i tako dalje, ali ovo je jednostavno onako za random ljude koji ne vode računa o ishrani, ali im je problem ili gojaznost ili nešto slično, tako da to je to. Tako da je to, kažem, opet gleda se ukupan kalorijski unos, ali opet kažem, ako je nekim ljudima lakše tako da kažu ne jedem posle 6, samim tim puno kalorija neće pojesti i onda je to opet se gleda unos kalorija. Tako da to je to bilo za ovaj video. Hvala svima što ste gledali i vidimo se.